Svakodnevno dobijamo puno pitanja da li je alkohol bezbedan za korišćenje u preparatima za negu kože. Prvo moramo da objasnimo da postoje dve grupe alkohola. Jedna grupa alkohola su masni alkoholi i ovi alkoholi su dobri za našu kožu, oni nemaju iritirajuće svojstva, već suprotno deluju emolijentno i neguju našu kožu. Tu najčešće spadaju cetil i stearil alkohol. Druga grupa je takozvani denaturisani alkohol. To je zapravo onaj alkohol koji koristimo za dezinfekciju površina, kože i tako dalje. I činjenica je da proizvodi sa denaturisanim alkoholom mogu prouzrokovati iritaciju i reaktivnost kože. I ukoliko imate osetljivu kožu sa rozaceom, reaktivnu, sklonu crvenilu, nemojte koristiti proizvode koji u prvih 5 ili 6 sastojaka imaju denaturisani alkohol. Denaturisani alkohol ipak ima svoje mesto u preparatima za negu kože i to pre svega u preparatima sa zaštitnim faktorom zato što omogućava laganu i nelepljivu teksturu samog proizvoda. Takođe, denaturisani alkohol se koristi kao rastvarač za neke supstance ili kao pojačivač resorpcije za određene supstance i to je potpuno u redu ukoliko nemate osetljivu kožu. Jedna stvar na koju bih skrenuo pažnju su proizvodi za hidrataciju, gde kao drugi ili treći sastojak možemo vidjeti denaturisani alkohol. Mislim da ovakve proizvode treba zaobilaziti u širokom luku. Alkohol je tu ubačen kao sastojak koji će dati lepu teksturu proizvodu i kada vi probate proizvod prvi put na ruci ili na licu, vi se oduševite kako je tekstura lepa, nelepljiva, prijatna na koži. Međutim, alkohol nema mesto i ne treba da bude u preparatima za hidrataciju zato što on ima potpuno suprotno svojstvo. Činjenica je da proizvođači dodaju razne supstance koji će neutralisati to dejstvo, ali zaista nema potrebe dodavati alkohol u proizvode za hidrataciju.